Zdravo, deco. Dobrodošli u virtuelni vrtić. Tema ove nedelje je proleće. Kada dolazi proleće? Kakvo je vreme u proleće? Čim se na suvim granama pojave prvi pupoljci, to je znak da priroda počinje da se budi iz dugog zimskog sna. Ševa prva počinje da slavi i prva se raduje pupoljcima koji su izvirili u svet. Ona tada uzleće visoko u nebo, ide dalje i traži neki novi grm ili drvo da ga probudi iz sna. I puž koji je svu zimu spavao u svojoj kućici na leđima, izviruje napolje i polako polazi ka obali reke, radujući se proleću. Lasti rode se u proleće vraćaju s juga, u svoja stara gnezda. Uskoro će mama lasta i mama roda da snesu jaja i iz njih će se izleći ptići. O njima, dok ne porastu i ne nauče da lete, brinući i mama i tata. Ko je vesnik proleća? Visibaba je prvi cvet koji cveta i najavljuje dolazak proleća. Da li znate još neki? Ljubičica je isto vesnik proleća. Medved se probudio iz zimskog sna. Evo ga i jež. Tu je i veverica. Recite mi koliko ima životinja na slici. Šta rade ljudi u proleće? Ljudi rade na njivi, u voćnjaku, u bašti. Oni seju, sade i seku suve grane. Recite mi šta rade deca u proleće? Zašto se deca raduju proleću? I zadatak za kraj. Posadite u tri plastične čaše pasulj ili neko drugo seme. Jednu čašu stavite pored prozora na sunce, drugu čašu negde gde nema sunca, a treću čašu nemojte da zalivate. Posmatrat ćete kako rastu biljke, beležeći sve na papiru u vidu crteža. Toliko od mene za danas. Pozdrav!